Ljudi moji, Makedonija plače, ali iz ove tragedije izronila je priča o neverovatnoj hrabrosti. Dok je diskoteka Puls u Kočanima bila u plamenu, dok su ljudi vrištali i pokušavali da pronađu izlaz iz pakla, jedan mladić je uradio nešto što malo ko bi imao snage i hrabrosti da učini. 19-godišnji Jovan Kostadinov iz Vinice postao je tihi heroj ove nesreće. Riskirajući svoj život, uleteo je u zapaljeni klub i spasio 21 osobu. Svedoci kažu da je u prvom trenutku pobegao kao i svi ostali. Ali kada je shvatio da unutra još uvijek ima ljudi, bez oklevanja se vratio. Dim je bio gust, vatra je gutala sve pred sobom, ali Jovan nije odustajao. Jednog po jednog izvlačio je ljude napolje, noseći ih na svojim leđima, pridržavajući one koji nisu mogli da hodaju, izvlačeći devojke i mladiće koji su se onesvestili od dima. Bio je kao svetlost u tami. Dok su svi bežali, on je trčao nazad u vatru. Uhvatio me za ruku i izvukao napolje. Da nije bilo njega, ja bih sad bio mrtav, ispričao je jedan od preživelih. Ali njegova hrabrost nije ostala nezapažena. Građani Kočana su sada pokrenuli inicijativu da Jovan dobije zvanično priznanje i da ga država odlikuje za izuzetan čin hrabrosti. Na društvenim mrežama već ga nazivaju herojem Makedonije, a mnogi smatraju da bi trebao dobiti najveće moguće priznanje za nesebično delo. Jovan se trenutno nalazi u bolnici zbog posljedica udisanja dima, ali njegovo stanje je stabilno. Lekari kažu da će se oporaviti, ali ono što je on učinio zauvek će ostati zapisano u srcima svih onih koje je spasio i njihovih porodica. Ljudi, ako vas je ova priča dirnula, podelite ovaj video da što više ljudi čuje za Jovanovu hrabrost. Da li mislite da će mu država dodeliti priznanje? Pišite u komentarima.